Yuck. Yak, kako je jak, kako je jak, jak, jak. Izuzetno jak, kako je jak. Izuzetno jak, Izuzetno, izuzetno jak, jak, jak. Izuzetno jak, izuzetno jak, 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 jak. U, kako je jak, kako je jak, izuzetno je jak. Izuzetno, izuzetno, izuzetno jak, jak, jak. U, kako je snažan, Ja, kao nikad, kao nikad. Kao nikad. U, kako si jak. Kako si snažan, U, kako je jak, kako je jako. I strašni cicko, strašni cicko. Ako je ja, kako je ja, kako je ja, kako je ja, kako je ja. Kako je jako, kako je jako, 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 e, kako je jaka, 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 izuzetno jako, izuzetno jako, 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 kao nikad, kao nikad.